Mnogi ljudi su me pitali kako da skinu viša kilograma. Kaže, debeo sam, ne mogu da smršam. Šta ti kažeš, Miroljube? Postoji jednostavan recept koji su mnogi primenili i doterali svoju liniju, a recept se sastoji u 2 koraka. Zdrava hrana i dovoljno fizičke aktivnosti. Šta podrazumemo pod zdravom hranom? Pod zdravom hranom podrazumemo 2 obroka dnevno, dakle doručak i ručak, a za večeru samo neko voće. Jer organizam uveče treba da se odmori i nije dobro da sa punim stomakom idemo na spavanje. Mnogi rade pogrešno, za večeru se predu i onda za doručak nisu gladni. Doručak je najvažniji obrok i vidjet ćete kako ćete biti gladni kad večernji obrok preskočite ili kada uzmete da jedete samo voće. Dakle, za doručak i ručak možete da jedete koliko god želite, hrana mora da bude 100% biljna. Strateška namirnica je domaći hleb. Ja sam pokazivao ranije jedan recept. Ovo je jedan hleb koji se pravi sa kvascem. Dakle, kad imate domaći hleb, to vam je energetski jača hrana nego bilo kakvo meso. Dakle, ovo su žitarice, integralni hleb. Može da bude do 30% belog brašna, a može da bude 100% integralno brašno. Podsjetiću vas, ono što jede konj jeste žitarica i to je namirnica zbog koje je konj onako jak i kaže se jak kao konj. Ako hoćete da budete jaki kao konj, treba da se hranite kao što se konj hrani. Dakle, kad imate dobar hleb, integralni, onda sa njim možete da jedete šta god hoćete. Možete da jedete za doručak, da namažete malo meda sa nekim voćem, dakle malo meda na hleb. Za ručak možete opet da jedete hleb sa salatom, pustite one priče o glutenu i tako dalje. To su netačne priče. Dakle, doručak, ručak. Između doručka i ručka ne jedete ništa, između ručka i večere takođe ništa. Možete da pijete vode između obroka, nikakve grickalice i tako dalje. Za večeru, dakle, voće i svaki dan trebate da šetate. Idealno bi bilo ako možete da napravite jednu turu od nekih 7 km. To je otprilike kao jedan krug oko Ade. Ako je neka šeta oko Ade, zna otprilike koja je to dužina. I vidjet ćete kako će kilogrami da se tope za vrlo kratko vreme. Ja sam jednom prilikom dosta radio i za kompjuterom neke sam knjige pripremao i nisam bio fizički aktivan i bio sam se malo udebljao. Za 10 dana sam sa ovakvim režimom skinuo 7,5 kg. Za 10 dana, dakle. Nisam osjećao nikakvu glad, šetao sam se, jeo sam zdravu hranu, tako da hoćete da budete vitki, zdravi, doterani, kao Miloš Obilić, evo jednostavnog recepta. Naravno, podrazumeva se da idete na vreme da spavate, kao Miloš Obilić, i onda ćete ujutru biti sveži, odmorni i spremni za nove pobede.